Poštovani pratioci, dobrodošli na moj Astro Life Coaching kanal. Jedna tema je trenutno aktualna. Vezano je za svijet, za izbore u Americi, koje sam već obradila u nekoliko navrata od kako su krenuli pa do kraja. Prognoze su moje bile vezano za Joe Bidena. Jednostavno tako su zvezde odgovor davale, a moj uvid tačan s obzirom da je tako se i dogodilo, da je proglašen juče 8.11. a krenulo je negdje od 2.3. kada sam snimila video. Što se još zanimljivo desilo? A što ne bi trebalo kada je vezano za astrologiju? Mnogi su davali prognoze. Mnogi koji su stavili sebe iznad astrologije, sujeta ih je pojela, nažalost. Astrologija ne trpi takve oblike. Svi do jednog takozvani astrolozi su rekli isto, pristrasno, verovatno. Pristrasnost također u astrologiji ne sme da postoji. Najaktuelniji koji se sad vrte po medijima, ima ih puno, ali ajde da spomenem ovo četvoro koji su onako prvo požurili da objave ko će pobediti u Americi, a još ima ih van nekih astrologa gdje sam i pročitala vest, koji su također prognozirali pobedu Trumpa, pa neki indijski, ne znam kako se već zovu. Ali ove naše, koji su prisutni mnogo u medijima i kojima se navodno veruje, a laž na laž se nadovezuje, više nego istina na istinu. Poneka istina. Što kažu, je neka koka bude zrno. Među njima je Velimir Remić, kao se već preziva, dečko, ne znam koliko se dugo bavi astrologijom, koji je non stop udarno onako u tom filmu. Onda Dušan Veličković, Jovana Gajić, bila je sad, ne znam, bogoslovo kako je prezime dala sebi, ako sam dobro rekla. Predrag Petković, koji isto se šepuri nevjerovatno po medijima. Svi se šepure da bi bili navodno pravi astrolozi, ali znate kako, astrologija, kažem, ne trpi sujedu, ne trpi taj način prilaska astrologije, ono pristrasnost. A očito da je ovdje bilo prisutno ili je prisutno neznanje, ne znam šta je. To ne bi smeli sebi da dozvole. U tako nekim krupnim prognozama da trče kao tele pred rudu. Malo je sramno, ipak astrologija zaslužuje više poštovanja i da se na nju mnogo zbiljnije gleda. A ne samo da budem primećen, da budem poznat, ali kad stalno laži servirate, ko će verovati sutra o astrologiji? Ko? Svešće je na neki mizeran nivo koji nije dobar. Ako su hteli biti popularni i toliko poznati, onda zaista treba malo više da se pozabave sa ozbiljnijim sagledavanjem i uvidom i krajnjom prognozom, a ne samo da kažu da bi se to narodu možda dopalo ili ne znam već. Mi nemamo pravo da se mešamo u nečije tamo izbore. Mi treba realno da sagledavamo stvari i da je izbor u našoj zemlji treba sagledati realno, a ne navijački onako. Mi smo na utakmici, to je jedna ozbiljna oblast, astrologija je preozbiljna oblast i veoma kompleksna.
I verujem da su mnogi, pošto je u tom članku pitalo da su se, pisalo da su se gotovo svi složili, mislim, piše sam svi, ali nikome se nije obratio da bi se ja nešto tu, mislim, dala neku svoju izjavu, ja sam već dala na svom kanalu. Smatram da je tu nešto što, to je nešto ozbiljno i nije tek tako da se rasipaju reči, da bi samo bila viđena. Tako da mi je, da me malo, da me malo sram u njihovo ime, da tako požure. Ne znam kud su žurili. I omašili. I puno toga, puno čemu su omašili. Bolje samo da pričaju uopšte na astrologiji, da ne tumače ništa. To bi bilo korektnije ako nisu sigurni. Onda bolje prećutati. No, tako, izlupetati se i onda rušiti astrologiju, ugled samim tim astrolozima koji nešto znaju. Mogu oni da pričaju, ova da predaje čisto zvezdama, to je nešto što je naučila iz knjige. Za astrologiju je potreban vrhunski talent pravog astrologa. Znači da zna da je jako logiku, da poveze neke stvari, da jako ima intuiciju do vidovitosti. Mnogo treba za jedno pravog astrologa. Jer taj astrološki kod im fali, verovatno. A eto, preglede na lažne tamo izjave i dajući lažnu nadu ljudima, oni su napravili velike, ogromne preglede za lupetanje, tako reći, gluposti. Ili prosipanje laži za naivne. Treba samo da se koriste, ajde, kako žele da budu navodno osmini astrolozi, da koriste astrološku terminologiju, a obično sve će pomisliti ovo je krajnje ozbiljno ako se samo koristi ta astrološka terminologija. Daj mi reci istinu iz te astrološke terminologije, izvuci srž, istinu mi izvuci, a ne samo zavijanje u neke forme i formate u celofane. To nije ispravno prilaz astrologiji. Lepo što se ljudi zanimaju toliko, ali nije lepo ni da neko to zloupotrebljava. Zloupotreba je astrologije je ravna nuli u onom ljudskom. Stoga ne dajte svakom poverenje. Oni svoje poverenje kockaju, nažalost. Poverenje u astrologiju. Jednostavno, evo i dalje pričaju isto. Pričaju isto, zavaravaju ljude. Da bi im najvodno išli niz laku. Treba reći istinu. Po meni je istina, pa kao kak god je. Ne služiti se nekim tamo navijačkim sferama nismo, kako kažem, na utakmici. Eto, dragi moji, spomenu ih, jer su toliko bili, Bože me sačuvaj, navodno uverljivi, a iza toga prazna kuća, prazna priča, šuplja priča, što bi naš narod rekao. Eto, veliki pozdrav od mene i hvala na pažnji.